rekao, ali ja radim pametno. I ja rekao, bre, jer sam kao ti, ja te ne krijem. Može ti je da se piše. Trljaj se sa sneg. Ladno. Ladno. Najmanje je opasno kad radiš javno. A bilje se smije. I on se uđe karetjavište. Ako nas u pola, majke mu. Kako je dobro? Kad izađeš napolje pa kad uđeš, koliko? Sad sam se malo snegom trljao. Lepota kad se uđe. Kad se izađe napolje pa se uđe. Sad sam uzeo sneg malo pa po ruki i onda sam ušao. Au što je dobro. Meni čudi samo da još ljudi ne dolaze. Nema. Dolaze na Bojavlje, na Vodice dolaze, ali ovako retko. Kad sneg pada, inače dolazili su pre sneg dolazili. Kad je bilo ono sunce, kad je bilo do 13-15 stepeni. Mi smo bili na 9 stepeni kad je bilo, 8-9. I prošle nedelje oko 3 smo došli. Ama lepota ovo. Lepota. Ja leti se kupam 5 minuta, 10 izađe napolje, znači sad sedim pola sati više, ja ti počnem zimlje se kupam. Isto. Ja letos nisam mogao da uđem u ovu vodu kad se napečem i kad sam